Danas je na redu nešto na žlicu. Na masti sam prodinsala kapulu, pancetu, mrkvu, korijen celera i peršina. Dodala sam pasiranu rajčicu, kiselu repu i podlila vodom. Nakon 40 minuta sam dodala kuhani grah, začinila i kuvala još 15 minuta. Repa će nam biti za ručak danas i sutra. Za sutra ujutro sam napravila pečenu zobenu kašu od 2 šalice zobenih pahuljica, 1/4 šalice čija sjemenki, 100 g suhih šljiva, 2 žlice maslaca od badema, 3 žlice nektara od datulja, 1 jaja i 2 šalice mlijeka. Pekla sam 20 minuta na 180 stupnjeva. Za večeru sutra sam kratko prodinsala porilu, dodala sam komadiće suhe kobasice i naribani sir, pa prelila razmučenim jajima. Nisam dodala ništa od začina jer su sir i kobasice dovoljno začinjeni. Pekla sam na 180 stupnjeva 15-20 minuta. Meni je ovo bila predobra kombinacija. Sinoć sam namočila šalicu prosa za doručak u četvrtak, u 2 šalice mlijeka i 2 šalice vode sam dodala oprano proso i kuvala 20 minuta. Usitnila sam proso u blenderu, dodala 2 žlice maslaca od indijskih oraščića i 2 žlice nektara od datulja i dobro promišala. Skuvala sam palentu koju ćemo jesti sa jogurtom za večeru u četvrtak, to mi je jedno od dražih jela iz djetinjstva, a i Sara je luda za palentom. Šalicu palente sam skuhala sa 4 šalice vode i malo soli, a na kraju kuhanja sam dodala kockicu maslaca. I to je to za danas. Slijede 2 dana puna obaveza, ali bar je hrana na dohvat ruke. Vidimo se u sljedećem videu.